nešto da jedeš. Jao, beba mi se izgubila. Gde je otišla? Šta ja tu čujem? Nekome je potrebna moja pomoć. Ovo je posao za Spider-Man. Jao, požar! Jao, Spider-mane, hvala ti što si mi spasio bebu. Baš sam nešto gladan. Šta li je spremila za jelo? Miriše na supicu od šungarepa. Evo, izvolite, spremila sam vam supicu od šungarepe. Nadam se da će vam se svidjeti.